I tekako je problematična odluka u preimenovanju ulica i kao što sam i na odboru rekao, ja nemam nikakav problem da i sa Boljotinima ulicu u Bošnjačkoj Mahaliji, ali tekako imam problem da mene moja sestrična pita zašto živi u ulici Isa Boljotina, a to je jedna od centralnih ulica gde su Srbi većina. Takođe ima i nekih imena čudnih u celom gradu koji očigledno predstavljaju žurbu i političko nasilje kojima su naši građani bili izloženi u periodu dok je jedna skupštinska većina koja je bila podržana od strane veoma male manjine birača rukovodila ovim gradom. I zajedno svima nama napravilo velike probleme. Naša obaveza je da ovde radimo u interesu svih građana naše opštine, od većine preko Albanaca koje su druga zajednica, pa i ostalih Goranaca, Bošnjaka, Turaka i Roma. Smatram da mi moramo ozbiljno se pozabavimo ovim pitanjem i meni nije dovoljno ovo što je kolega Zaporožac rekao da bi ja mogu da odlučim o ovoj stvari. Jer ovo je problematično pitanje, potrebnija nam je temeljnija priprema i odbornici moraju da imaju više informacija o vašem predlogu koji ste iznali, gospodine Zaporožac. Bojim se da ćemo da dođemo u situaciju da će ponovno ministarstvo da ovakvu našu odluku ili suspenduje ili ne prihvati ili ne znam šta već. Mi znamo svi zajedno da je ministarstvo negativno nastrojeno prema našem radu i zato moramo da budemo pažljivi. Da, smatram da su ulice nepravilno preimenovane i da mi moramo da nađemo način da stvari vratimo makar u pređašnje stanje koje nije bilo na štetu nijedne zajednice naše opštine. Zamolio bih vas da ukoliko postoji taj materijal koji ste predložili da mi dostavite, ništa drugo. Hvala puno.